Dakle, na ulazu sam u ispitateljni centar imeni Gromova, odnosno to je istraživački vazduhoplovni institut koji se zove po njihovom heroju Gromovu. Sada je početak pres ture, pre početka aviosalona. Max, spavao sam noćas prvi put posle duže vremena, ono, nije bilo alergije. Novinari ovde čekaju da se izdogovaraju ko će šta da ulazi, gde će da ulazi. Danas je 24. avgust, aviosalon počinje 27. augusta, ali ovo je pres tura, čisto nam pokažu kako će da izgleda letački program, gde će šta biti postavljeno od eksponata. Uzeo sam šta mi je ostalo od Lufthanze, Lufthanzinu bombonicu. Pres dan na Maxu 2019, ono gore je ruski najnoviji avion MS-21-300 modifikacije sa američkim motorima Pratt & Whitney. Pokazuju nam za taj avion dosta, kažemo, ozbiljne figure. Letenje malo pre su poletela odavde, 4 Sukhoja Su-57. I to je bilo stvarno interesantno videti. Tamo je glavna postavka aviona je tamo. A evo ga, sada će MS-21 ovde da proleti. Dakle, ovo je grad Žukovski, tu se nalazi onaj letno istraživački centar, ljotno ispitateljski centar imeni Gromova. Došli smo ovde, napravimo sad malo pauzu, da moj kolega Aleksandar, koji radi ovde sa mnom, da sipa gorivo na njihovoj pumpi. Ovo je, stvari, britanska pumpa, eto, BP, koja funkcioniše ovde jako dobro. Ovo je, kako oni zovu, grad satelit, relativno je blizu Moskve, nekih 60 km od Moskve, između ostalog. Jako su popularni kod njih postali ovako ovi motori. Rusi mnogo vole da voze motore, poistovećuju se s Amerikancima u mnogim stvarima. Mnogo, neću kažem, žele da budu Amerikanci, koliko sam vidio, ali mnoge stvari kopiraju od Amerikanaca, zato što imaju tu sličnu filozofiju, slični mentalitet velike zemlje. Mi smo velika zemlja sa velikim prostranstvom i onda kao takvi, onda žele da imaju velike automobile, ovako velike motore, između ostalog. I baš ih, to sam primetio, evo, već godinama koliko sam ovde, to je to kao način života njihov. Krećemo sada na trku dronova. Aleksandar, Dima, presi, pažalost, ja zavadio, gospoža Aleksandar, tako je kao u nas, trka dronova, prvi put u životu ću videti to, dešava se u čuvenom Gorkom parku, idemo da snimamo i da radimo živo uključenje, krećemo odavde iz mog hotela, hotel Novotel Kijevski, naravno ja dva para naočara ove gore i ovde, idemo sada da navatamo taksi, i naravno u Rusiji prizemlje je prvi sprat. Ovo je inače kijevska stanica, kijevska željeznička stanica, doduše odavde vozovi za Kijev već dugo ne idu, od 2014. su još neki išli, ali evo, sad valjda ima jedan jedini voz iz Rusije, iz Moskve, koji ide
preko Kijeva, a kijevske vlasti se trude da ukinu i taj voz. Čuveni Gorki park, za ove mlađe generacije, oni se ne sećaju između ostalog tamo kada se raspao komunizam ovdje Sovjetski savez, bila je jedna grupa koja se zvala Gorki park. Evo po tom parku je dobio ime taj bend. Tamo će se između ostalog dešavati to i tamo se dešava ta trka dronova. Ovo je dakle taj festival dronova. Tek je finale večeras. Tamo se sakupljaju ovi koji pilotiraju dronovima. To je mjesto za njih. Tu sede. Navuku naočare za virtualnu realnost. I voze dronove. A ovo im je... Slušaj grad, a u Minjanu? Ovo im je staza. Sad sam završio sa poslom, sjedi deo posla, odradio sam živo uključenje za naš internet sajt odavde sa ovog drone festivala. Osušile su mi se usta od pričanja i sad nazad u hotel da uzmem da sve to montiram još preko svega toga i da napravim prilog koji će se postaviti također i na našem sajtu. A vreme se kvari kanda malo. Naravno, krmak mora da uzme daždere. Uzeo sam kukuruz. 150 rubalja je ovdje u Gorkom parku. 150 rubalja to je u našim parama negde oko nešto malo manje od 2 evra. Tako nešto. O, dobar je. Dobar je. Evo, policija zaustavlja redom sve ove koji imaju malo zatamljenija stakla i provjerava sa nekom elektronskom spravom koliko su im zatamljena stakla, pa je zaustavila i naš taksi u kojem smo bili. I morali smo da izađemo napolje, tamo pišem u kaznu sada, zašto su mu stakla zatamljenije nego što treba da budu. Naručili smo sada novi taksi da dođe. Umeđu vremenu ovo je Ministarstvo inostranih poslova. Jedna od zgrada, takozvanih 7 sestara, koje su ovde karakteristične za Moskvu. A mi čekamo belu Kiju Rio A115R, koji bi trebalo da dođe ovde, dođe uskoro. Inače, Kia se ovde proizvode u Rusiji, kao i Hyundai. Znači, Rusija 70% svojih automobila koji se kupuju na teritoriji Rusije proizvodi ovde. Sad, možda se ti automobili ne zovu Lada i tako dalje, već Kia, Renault, Hyundai, ali ipak, eto, evo, recimo, ovo je Lada, a mi ga znamo kao Dacia. Unutrašnjost tržnog centra, jednog od tržnih centara. Ovo je onaj koji mi je pored hotela. Da. Ajde, kažem, tipični ruski stil, samo neka šljašti i neki šareno. Tražimo dalje, kaže, ovaj je na... nultom etažu, da, kod njih prvi sprat je ono što je kod nas prizemlje. Nuljevoj etaž je ono što je kod nas podrum, suteren, minus jedan, kako god. Inače, da, ono što je interesantno, Rusija upravo sada intenzivno razgovara na temu, Medvedev je čak dao zeleno svetlo, odnosno amin, da se uvodi četvorodnevna radna nedelja. To će se postepeno uvoditi. I eto, interesantno, Rusija će biti izgleda prva zemlja na svetu koja će uvesti i imati četvorodnevnu radnu nedelju.